Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Čaja sa Glebom. Danas imam jednog svog starog drugara, a i poznatog TikTokera, Luku Alić. Kako si mi, Luka? E, hvala puno na pozivu, odlično. Si našao devojku? Nisam i dalje. A šta, opa, nije ti pomogao taj billboard? Nije i. Si dobio neke poruke od devojke na Instagramu? Što tebe to zanima? Pa ja mislim da si je to za mene. Dobio sam puno poruka, ali ne znam, ne mogu da nađem tu pravu nekako. A šta to tražiš u devojci? A ne znam, sad sam shvatio da mi više... Oh, vruće je. Više mi nije ni bitno. Samo da je žensko, da? Samo da je ženska? Samo da, da. Pa ajde, pogledat ću, vidit ću da li imam par drugarice koje su ženske. Ženske, da muške drugarice. Šta? Da vas spojem neki dejč. Šta je ovo? Ovo je jedna specifična domaća tart, kako se kaže tart na srpsko? Tart. Tarta. Tarta. Koja je napravljena na mojoj planini. To su naše maline i naše mlečne proizvode i sve. Probaj. Ajde. Odlično. Ovo je dobro. Ili se sviđa čaj? Ovo je Lady Grey. Kao Earl Grey, samo Lady i mnogo je bolje. Ima taj neki aromatični ukus. Čiji su ovo zubi? Šta je ovo? Čiji su ovo zubi? To je verovatno moj pas ostavio ovde. Mikrula! I kako si uopšte krenuo sa TikTokom? Neobavezno pričam, koga voli kurva za TikTok? Nemoj moliti da psuješ na mojom kanalu. Nećemo to da ubacimo, to sjećamo. Da to ne ubacimo. Ovde gledaju pristojni ljudi. Nego, kako si uopšte počeo na tu ideju da snimaš za TikTok? Nikog to ne zanima. Me zanima neko kako si ja počeo. To se pita na talk show uzima. A da treba bude klasičan talk show. Treba da bude nešto... nije loše. Ovo je najbolji deo. Možda... nisi još našao devojku, jer nemaš manire. Ja sam se jačina. Bukvalno. Kako to sedeš? Zato što si me stavio, sedim na... znači... Predstavi stolicu normalno. Pašću, ne mogu, zašto je kriv, teren je kriv. A, izvini. Inače, ovo je naša... E, sam ti rekao da je teren kriv. E, sam ti rekao. Kako to sad loše ide, da? E, sam ti rekao da je teren kriv. Dobro. Smiri se. Izvini. Prilagodi se. Prilagodi se. Odlična je torta. Jeste. Čega se najviše kaješ u životu? Što sam došao u ovaj podcast. To mi je prva. Nije ovo podcast. Šta je ovo? Čaj sa Glebom. Kajem se jer sam bacio pare na billboard da nisam našao devojku. Jel jeste? Jeste, sam si rekao da jeste, šta ti nije jasno? Take some tea. Hvala. Mogu ja još malo? Hvala svima što ste gledali. Lajkujte i subscribeujte se. Da na moj vidite... kanal Luka Alerić. Koliko loše ide. I pišite mi u komentarima koga bi još hteli da vidite na mom... Što mi čurka dira tripod? koga bi još željeli da vidite u mojim gostima? U mojim gostima? Kaj je pao tripod, pao tripod? Reci mi, koju životinju najviše voliš od svojih? Iskreno, česnat. Šta je česnat? Koza. Aha, česnat je koza. Koju smo malo pre milkovali. Gde gledaš? Eno je! Slimi. Baš ti je. Joj, što je slatka. Joj, slatka. Aj, paše, snimi pogled. Snimi pogled. Ovako, kreni kameru da snimi pogled. Da ima kao nešto zanimljivo ljudima. Lepo je ovdje kod tebe. Hvala ti što ti me zvao, ali... ne znam što si mi postavio to neprijatno pitanje kao za devojku i to. Pa šta ako nisam našao još? Zašto ne mogu da pitam svog drugara da li ima devojku? Sad reci mi. Pa smeš, ali ono. Zašto ti je to neprijatno? Jel te nešto muči? Šta muči? Aj reći. Muči me
pitanje da li bi me voljela i da nemam keš. Hm? Misliš da svi devojke koje upoznaš samo te želje zbog tvoje para? A ja nemam para. Misliš da možda nisi našao devojku zato što svako ko upoznaš uvijek plaši se da možda tebe žele zato što si poznan TikToker? Ima smisla, ali ne mogu kažem da sam toliko poznat. Možda sam prepoznatljiv, kao neko me video pa me kao, hej, evo ga, onaj. Onaj što snima. A sad, kako se ja zovem, ko sam? Tako da možda i nije to. Pa imaš oko 500.000 pratilaca sad ukupno. Šta je 500.000 danas? Pola Crne Gore. Pozdrav Crne Gore. Zamisli ti to. Eno ga, je li ono tvoj konj? Hm? Ono tamo? Da. Vidiš? Kako se zove? Kadina. Šta je jedna knjiga što misliš da bi svi trebali da pročitaju? E, bravo. Mali princ. Ja mislim da je Mali princ prava knjiga za sve uzraste da se pročita. Stavno? Mora, mora. Mali Odbiljno? Da, Mali princ mora da se... Pošto ja nisam čitao Mali princ. To odmah sve kad budemo otišli. Dobro. Kad se završi, moraš da uzmeš pročitaš. Nisi stvarno pročitao? Hvala ti. Ne, ali čuo sam da si mi rekao yes. Da si to pročitao ili nešto. Da, to je jedino što sam pročitao u životu. Mm-hmm. Šalim se. Pročitao sam i... A gdje ti će biti sljedeće tvoje letovanje? Letovanje, to sam sve zgodio. Sad dolazi zima. Gdje si odeš na godišnji odmor? Nemam godišnji odmor zato što trenutno ne radim. Ako neko hoće da me zaposli, ja sam za. Pošto ne radim sad, nemam godišnji odmor. Dobro. A reci mi, koje ti je omiljeno mjesto u Srbiji? Tvoja planina. Iskreno, sad sam je zavolio. Stvarno? Jest, da. Ne, baš mi je drago. Jest, hvala ti. Ja ćeš da me zoveš još nekada dođem. Da, naravno. Hvala. Što laju, bro? A, vidi. Opa, hoću da jedu hrano. Čuva tvoje stvari, šta? Nije čuva, nego hoće... Da, ona čuva, ova hoće da pojede. A hraniš ti to konja, vidim da je gladan. Dobro, paš, braćice. Ne, dobro je, zanimljivo je. To je zanimljivo. Da, dosta je. Dosta je, vrati se sad. Već sam smislio novo pitanje. Ajde, smislio novo pitanje. Ajde, vrati se, odice novo pitanje, dešavaju često. Gde planiraš sljedeće da ideš? Pa nemam plan. Uvijek to bude nekako... Video sam da si otišao u Rim. Što me prekidaš više? Možda koji ti kurac, pusti mi da odgovorim na pitanje, bre. A video sam da si otišao u Rim samo na jedan dan da pojedeš pizzu. Kako to bilo? E, jeste. Pa... Naravno da si vidio da smo bili zajedno možda. A je. Možda si tako vidio. Ja je. Bravo, gdje ćemo, hoćemo sljedeći negdje da idemo zajedno. Da. Znaš šta, moja drugarica ovdje u Srbiji, poko hoće da ide u London, pošto je travel in Srbiji. Dobro, hoće, važi. Ali plaši se da se aplicira za vizu, jer ta viza košta nešto kao 600 eura i oni mogu da ti odbiju. Ako je influencerka, onda ima para. Nek plati 600 eura, nek proba. A šta si ti? Čim ja se sam... ti baviš? Sljedeće pitanje. A gdje ti razmišljaš sljedeće da ideš? Pa ne znam, neko mi je napisao da idem u Ameriku, ali ne, teško se dobija viza, tako da razmišljam Americi. Burger? Da, na burger. A znate šta? Burger... Nije zdrav. Je iz Nemačke. Iz Hamburg. E pa onda ću tamo sljedeće da idem. Sigurno ima i taj komentar. Idi u Hamburg, idi u Hamburg na hamburger. To je dobar video. Hvala ti. Hoćeš ziješ sa mnom? Da. Dobre. Baš sam htio da odam u Nemačku. E, približava da. Nam se. Pogledaj. Pogledaj kako je lepa. Baš sam video nekog... Baš je lepa. ...pričao, ja obožavam američku hranu. Ko to kaže? Pa neko je rekao. Dobro. I onda, kao to mi je omiljena hrana. I onda je pitao, dobro, šta ti tačno se zviđa iz američke hrane? Da, a američka hrana u stvari nije ništa. Hamburg. Hamburger. On kaže, hamburger je iz Hamburga, iz Nemačke. Dajde sljedeće. French fries. I onda kao nije odgovorio ga. To je glup. Dobro, neću u Ameriku ipak da. Nemoj. Znaš gdje bi išao? Su ljudi poludili. Išao bi u Kinu isto. U Kinu na nudle. U Kinu na sushi. Hoćeš ti u Kinu? Je sushi Kina ili Japan? Sushi? Kina. Mislim da sushi je Japan. Dobro, šta me ispravljaš više? Izvini što te ispravljam. Češ da pojedeš? Neću, pa pogledaj kako si mi dao. Ti si to napravio. Ne. A česne, daj česne tu. Ne, ne, ne. Što? Ja češ ti ježem. Dobro.
Evo ga čas. Česnat, dođi Česnat. Kvos. A reci mi, jel bi išao u Rusiju? Čekaj malo mlijeka da mi zafalilo. Gde si Česnat? Gde si? Gde si? Čekaj malo, uf. Kako se baš? Zoom in. Sveže, toplo. Bravo. Hvala, Česnat. Idemo, vraćamo se. Odlično je ovo. Hoćeš možda i ti malo mlijeka još? Ili ti ne treba? Evo ga čak. Hvala, Česnat, hvala. Kakve planove imaš sad, Luko, za budućnost? Sve vičeš na mene, koji ti kurac je oče? Ma da se čuje. E, ovo je. Dođi. A ovo je dobro snimamo, da. Dođi. Ovo nije dobro, ono će nama sruši sve. Neće, pa šta? Kako si rekao da se beše zove? Talina. Dođi. Ćao. I? Kakve imaš plane sad za budućnost? Volao bi da jašem konja. E to mogu da ti ostvarim. Možeš moment, nemoj. Hvala ti, ti si baš dobar. Ovo je super, što ima mnogo životinja, to bit će dobar video. Još kad bi ona došla ovdje. A koju knjigu trenutno čitaš? Ne čitam trenutno, izvini. Nisam, sad sam na pauzi. E, znaš da sam bio na kursu brzog čitanja. Stvarno? Da. Ja, znači, kao imaš tekst i onda imaš, dobiš neki štapić i onda kao ti kao sa štapićem, pa onda kao tu nešto prelačeš, pa sam čitao stranu za dve sekunde. Jel si nešto razumeo? Ne sve. Pa, je. To treba praktika? Da, treba praktika, treba vežba. A koliko traja taj kurs? Jedan dan. Dva dana možda. To je bacanje Pariz. A koliko si plaćio? Više nego za billboard. Stvarno? Ne. Dobro, samo mi zanimljivo da što hoće, možda i ja to da uradim. Ali to je loše, nemoj, bacanje para. Gdje ti si popio sav čaj, a? Ali meni ništa. Imaš, samo si sebi sipao. Ja imam knjigu od dede, gdje kao učite kako da brzo čitaš. Stvarno? Ne treba ti kurs. Hoćeš da mi pozajmiš? Sad neko je pročio tu knjigu i prodao kurs. Hoćeš ti meni da daš pa ja da prodajem može, kurs? Može, ali na engleskom je, ne znam da li znaš engleski. Yes, I know English. Yes, I speak London very well. A koje jezike znaš? Srpski. Bosanski. Dobro, to je dva. Jugoslovenski. Hrvatski. Hrvatski znam. A ti si... Crnogorski. Slovenački ne znam, ali naučit ću ga. I engleski. Pazi, znam na nemačkom da brojim do 10. Jel te ne zanima šta pričam? Šta? Gde gledaš? Pa slušaj, nema dok ne završiš. Šta? Pa znam šta ćeš da kažeš, sad te kao... Što sam došao? A ja znam samo 4 jezika. Samo 4? Ajde da čujemo. Pa si sad nabrojao nekih 7. Pa ja. Ja znam samo ruski, engleski, grčki i sad srpski učim polako. Pa to je dosta jezika. Različiti. Ovi su nekako slični. Ali nisu isti. Ali to je nekad bilo sve jedna zemlja. Koliko snijemo već? Pola sata, kako snijemo? 22 minuta. Je li zanimljivo tebi? Bar tebi, ako je tebi zanimljivo, to je dobro. Ovo je od moje bake. Šta? Set? Bone china. Iz Kine? Vidi, iz Royal Albert Bone China. Pa iz Kine, kao i sve. Lavender Rose, nije uopšte iz Kine. Pa što piše China? China je kao ovo. Dobro, i? Šta da ti kažem? Ne dobacuj bre. Ko ti ovo je? A? Je slobodno, ali? Da. Misliš, ne? Ali nije stvarno se iznervirao. Misliš da se stvarno iznervirao? A ne treba mi nervozna žena. Ne mogu nervozna. Da, tebi treba neko sladak. Šta? A to si skoro zapravo. I ne treba neko da bude nervozan. I dobro, Luka, ostavi molim te jedan... Luka! Ostavi molim te jedno pitanje za sljedećeg gosta.
Šta misliš o Glebu? To je bilo pitanje za... Hvala ti. Hvala vam što ste gledali Čaj sa Glebom i hvala ti, hvala, Luka. Hvala tebi puno na poziv. Hvala. U Glebu, u Glebu. Na planini. Posljednje pitanje... Još pitanja, koliko više o, pitanja? Ocka! How do you say describe? Opiši sebe u tri reči. Šmeker, gospodin. I seljak. I seljak, sve zajedno. To je ružno, govoriš gostima. Kad dođu gosti, kod tebe u goste, to je baš ružno. Pa šalio sam se. Dobro. To je kao šala. Kreativan. Aktivan. I reaktivan. Ne znam kako da opišem sebe u tri reči. Nisam nikad razmišljao o tome. Možeš ti da me opišu tri reči? Mhm. Ajde. Velikodušan. Dobro. Vrlo pametan. I... kreativan, ajde. Hvala. Ja bolje ne bih opisao sam sebe. Vidimo se. 20 minuta pakla.